Dragi prijatelji, dobro jutro. Petak jutro, moj prvi zadatak posle spremanja po kući i ono jutarnje obaveze koje imamo, da se vama javim i da objasnim, pošto ste me juče pitali za protest koji sam pozivala, na koji sam vas pozivala da dođete danas u 18 časova. Pa evo, idem malo ranije da bi stigli oni koji su planirali da idu, da ne idu, ili oni koji ne mogu da idu danas, da dođu sutra. Rekli ste mi i pisali ste mi da je protest odložen za sutra. Sada, zašto je protest odložen, šta se to dešava na ulici, šta se to dešava s tom masom, ko rukovodi, ko pokušava da rukovodi s tom masom, ja ću dati svoj sud sada iz ćoška nekog ko ne učestvuje u toj organizaciji, ali naravno ne perem ruke, ja sam na ulici i snosim i ja neki mali deo te odgovornosti za sve događaje koji bi se eventualno desili. Pa ću ja probati vama da objasnim šta je to, zašto je odloženo i tako dalje. Znate da su protesti intenzivno krenuli kad se desilo ono masovno ubistvo nedavno koje je u čovjeku izazvalo gnev i bes, zato što živimo u društvu koje je nabijeno naboje negativne energije, naboje mržnje, gde god kreneš kuršus, u saobraćaju kuršus, u komšiluku kuršus, u dućanu kuršus, u politici kuršus. Znači, ljudi su valjda gutajući, znate, kad nešto ne možeš da rešiš, ovaj ono, svako ima nepravdu svoju koju nosi na svojim leđima, i kad se sretneš sa nekim ko te još hoće dodatno da pogazi, da li da izađe ispred tebe nepropisno, da li da stane u redu ispred tebe, da li da te nazove pogrdno, znači ljudi su toliko nabijani, naelektrisani da su samo varnice potrebne da bi nešto eskaliralo u tragediju većih razmera, kao što su bila ova masovna ubistva nedavno. I sami to preživljavate i doživljavate, dovoljno je da pogledate nekog preko, on će na vas osuti gomilu uvreda, pretnji, ko je ko, ko je šta, sve je to silno, silovito i tako dalje. I ja, sad ko me pozna, ponovit ću, ja sam to znala da će to da se desi. To je u jednom otrovanom društvu koje nema postavljene prave, ispravne vrednosti, gde se nepravda kumulira, mora jednog dana i da prsne. To su ventili na kojima se društvo prazni i u negativnoj, a verovatno ima nešto gde se prazni i pozitivno. Samo, nažalost, to pozitivno davno nismo videli. Evo, jedno od pozitivnog je ovaj protest. Protest je krenuo, zakazivali su ga narodni poslanici koji su tumačeni kao ako se nešto desi na protestu ili ako neko bude odgovarao za taj protest, neće oni, zato što imaju imunitet. I mi smo to prihvatili kao odgovor zašto oni zakazuju protest. Na kraju krajeva neko mora, ako neće oni, neko mora, je li tako? Znači, nama nije smetalo i bilo nas je briga ko zakazuje protest, bilo je bitno izaći i pokazati svoj bunt ili svoju želju za promenu. I narod je na osnovu toga i izlazio. Međutim, počelo je da se prigovara ljudima koji zakazuju protest. Ja nikada nisam bila član njihovih partija, niti ću ih braniti, niti ću ih napadati. Ali ću reći sledeće. Po svemu tome što oni govore u parlamentu, kako žive, kako žele da vladaju, koje su to partije, koje su to delovi od nekih bivših partija i tako dalje, da se zaključi sledeće. Opet kažem, iz ugla običnog čovjeka posmatram stvari i mislim da je to tako, a vi možete se složiti i ne morate. Možete dati svoj sud, nemojte samo vređati, jer ja vas ne vređam. Znači, taj ogranak koji zakazuje protest, ja ću ih sada nazvati malo grubo u ovom videu proevropski ili proamerički. Znači, oni čak i otvoreno pričaju o ulasku u Evropu i tako dalje. Znači, delovi bivših partija DS-a
i ovih njihovih izvedenih frakcija koje su nastale posle toga. Ali nije od zgoreg reći da je veliki broj tih ljudi bio na vlasti, da su bili čak i u Ujedinjenim nacijama, to nije od zgoreg reći. Nije od zgoreg reći da su bili urednici dnevnika, urednici emisija, urednici RTS-a na koji sada se vode protestanti i to nije od zgoreg reći, to treba da se zna. A ja ću samo dodati iz mog ugla da u to njihovo vreme ni jedan minut u dnevniku RTS-a nije bilo o krađi beba. Mi smo i tada postojali, i tada pisali, i pričali, i bunili se, i putovali Evropom, išli u Strasbourg i tako dalje. Naročito u Ujedinjenim nacijama. Često puta sam imala da kažem ko me prati ranije, moj san je govor u Ujedinjenim nacijama. Ja to želim i to možda se neće desiti nikad, možda hoće i tako dalje. Ali nikada to nije moglo da se ostvari, a naš čovjek bio tamo, glavni, bio drmo s onim svim. Nema šanse. Oni kad odu odavde, oni svi gledaju svoje dupe i svoj lični interes. I to je tako i to je kraj. Znači, nemam ništa protiv njih, zakazali su protest, vodaju, neka vodaju, ajde vidjet ćemo kako. Međutim, to je jedna vrsta vođa u protestu. Druga vrsta je naš dragi predsjednik koji je sam sebi napravio veliki skup i rekao ja, posle mene ja, uvek ja, samo ja i to je jasno ko dan i ko oš sa mnom moš, neš sa mnom neš, bit ćeš neprijatelj i tako dalje. Znači to je druga grupa koja je izveo Vučić na ulicu i koja je poveo Vučić. Treća grupa su rodoljubi. Ja ću ih nazvati rodoljube ili proruse. Znači, ove sam nazvala pro-Evropa i Amerika, a ove ću nazvati proruse. Prorusi su dobro organizovani u Srbiji. Podsjetit ću vas šta je rekao, mislim da su bolje organizovani od ovih, šta je rekao profesor Pašanski. On je rekao da Srbijom vršljaju, znači ne da su tu prisutni, nego vršljaju 60 strani obavještajnih službi i toliko hiljada agenata, da ne bi ja promašila, pogledajte njegov video, on tačno zna ko je profesor Pašanski, čovjek koji je radio u BIA, bio profesor na fakultetu bezbednosti, čovjek koji zna, znači rekao je otvoreno, sigurno zna. Ako zna on, zna i BIA. Ako zna BIA, ja je molim da odgleda ovaj moj video pa da nešto preduzme na tu temu. Znači, prorusi, to su ljudi vođe koje kakvih, što uličnih, što partija u parlamentu, što uglednih pojedinaca. Ti prorusi, oni otvoreno idu u Rusiju, tamo dobiju valjda instrukcije, šta se tamo dešava, ne znam, da li dobiju pare, to ne znam, ali oni se fale da idu u Rusiju. Zašto su sad ti prorusi se digli i žele da od ovih preuzmu vođstvo nad protestom? Pazite sad dobro, ovo je ključni moment. Znači, ovi koji su zakazali, treba, narod kad izađe na ulicu, počeli su malo i da se šepure, jer je sve to zahvaljujući njihovom zakazivanju protesta. Što naravno nije istina, to ćemo reći u zaključku. Ali, ovi žele da oni preuzmu protest, pa da kažu da je narod izašao zbog rodoljublja, ovakvog, nakog, kosovskog, srpskog i tako dalje, zbog rodoljublja. Znači, proruske partije, organizacije, pojedinci, kažem, neću i danas nabrajati. Bude li trebalo i ove sve ću vam pobrajati po imenu i prezimenu. Oni zakazuju u petak protest, to je danas, na nekim mestima, tačkama i kažu pridružujemo se ovima u protestu i dolaze spektakularno sa zahtjevima, da li o Kosovu, da li o ovom onom. Znači, dolaze, prilaze. Ali, treba jednu stvar znati. Atmosfera u tolikom velikom broju ljudi koji je pun gorčine, naboja i mržnje i želje za pravdom, fali varnica jedna fali da se to pretvori u rulju. Kad se to pretvori u rulju, ono gubi kontrolu i ide gde rulja krene. Ko je povede?
recimo neko drekne, juriš za mnom, ne, jedna grupa će otići, jedna grupa neće, jedna grupa će ovamo, jedna grupa će onam i to se sve pretvara u rulju. Da li ovi prorusi imaju zaštitu od vlasti danas ovde, kojoj strašno odgovara da se to razjebe u smislu da se ta rulja i desi, bez obzira na posljedice, da li će početi građanski rat, da li će neko izgubiti glavu, ali će oni sigurno ostati na vlasti, jer rat uvek produžava vlast onih koji treba da idu. Oni ne idu dok je rat, oni će ići kad dođe mir i kad bude sve u redu. Znači, pro-Amerikanci i Evropljani, pro-Rusi, između je vlast koja spravi luda i kaže ja volim samo sebe, što se da zaključiti da su oni i ođe, i to kako, i to sa dobrim komadom nadgledanja i upravljanja i finansiranja, a iza svega stoji negde neki KGB ili negde neki Mi-16 ili 66, neka CIA i tako dalje. I sve se to skrljalo ovdje. E sada, to bi vam najjednostavnije bilo objašnjeno rat Ukrajine i Rusije. Znate da ja o tom ne pričam, mene to, ja i nemam pravo da pričam, ja i ne znam tačno šta se tamo dešava, ne želim da pravim još veću zbrku nego što već jeste, želim da se to što pre završi i da narod prestane da gine. Ali, ako se u Srbiji otvori front, kome se tamo pomaže? Ko želi da se u Srbiji otvori front? Ko želi da se u Srbiji otvori front? Gde je pro-Srbija? Pro-Srbija je 4. grupa ljudi na protestu i to je najveća grupa koja ne može da vidi ni ovoga i naziva ih ni Kurta ni Murta. Oni se naravno presvlače stalno i pojavljuju se u nekom svom izvedenom obliku. Znači, danas je zakazala ova frakcija, ova grupacija je zakazala protest za 6 sati, a ovi su najavili spektakularni dolazak i jako je bilo opasno i razumljivo da neko drekne iz te mase juriš, jer desnica uvek voli agresiju, ne da voli agresiju, nego uz desnicu uvek ide akcija, a to je akcija, nije agresija nego akcija. I da neko drekne juriš, da se napravi sranje na ulicama i ne daj Bože da krene neki građanski rat. Tu bi nastao jedan krkuš u kojem se ne bi znalo ni ko pije, ni ko plače. Jer niko nije spreman da taj rat preuzme i da taj rat vodi, osim onoga koje ima poluge vlasti, koji ima policiju, vojsku, oružje, televiziju i tako dalje. I on preuzima i ostaje. Znači, ovi rade za ovoga, ovi rade za ovoga, a ovi mogu da najebu da se sve puši. Zato je ova varijanta rešila da otkaže danas skup, da onemogući ove da izlete i preuzmu, nego da ovi dođu u subotu, a vi dođete u petak, pa ko vam izađe, izađe. Znate ko bi im izašao? Niko. To su oni 100, 200, 300 ljudi koji izlaze kad pozove onaj, to znate i vi, kažem, neću da prozivam. Znači, da je ostalo ovi u petak, ovi u subotu, ovi ba ne bi došao niko, ovi bi se šepurili tuđem perjem, je li ono što izlazi, ne izlazi zbog njih. Zato su ovi rešili, pro-Rusi, da i oni dođu u subotu. Znači, u subotu dolaze i ovi, a ovi gledaju sa strane i navijaju. Gde su tu pro-Srbi? Gde je tu narod koji ne voli da se desi Kurta i Murta, narod koji vidi zlo očima, narod koji trpi i pati, narod koji godinama zbog toga ne želi da izađe na ulicu, jer zna da će biti zloupotrebljen, sad se ponovo nadvio veo majstora koji će da zloupotrebe taj skup. Znači, da li će narod biti dovoljno mudar da to sve izbegne, te sukobe, da li će se neko okrenuti interesima Srbije, a šta je interes Srbije?
ja ću vas malo vratiti u istoriju. Neću otići daleko, a mogu da odem i u Prvi svjetski rat i još dalje. Ostaću na Drugom svjetskom ratu. U Drugom svjetskom ratu, kada je onaj ko je vodio Jugoslaviju, tamo neki kraljevi, neki kraljevići i tako dalje, kad su otišli i potpisali pakt sa Nemačkom, znate, ja sam o tome mnogo pričala, ja nisam ni član POKS-a, ni Krunskog saveta, ni ničega, samo ću vam reći jedno, kad je čovjek ošao tamo pa vidio ko je sve potpisao sa Hitlerom pakt, ko se sve uvlačio Hitleru u dupe, ljudi su doneli odluku koji su vodili Jugoslaviju da ni oni ne budu ti koji će se poturiti Hitleru, jer kad neka sila kreće u rat, tada je najjača, pripremljena, ima moral, ima oružje, ima volju, tada gazi. Ko se poturi, ona gazi. Kad se rat razvuče, onda je lako preći na stranu protiv toga ko je krenuo rat. Ali kad rat krene, ne možeš stati dupetom i poturiti svoj narod. Kralj je otišao na sastanak i video je da su sve velike sile sveta ili ostale neutralne ili stale uz Nemačku, poneću ni ja, ne da ni ja moj narod, ja ću potpisati kapitulaciju, prođi kroz Jugoslavije, idi osvajaj Afriku, baš me briga, odredit ću ti koridor ili već kako će se to izvesti, ne znam. Međutim, tajne službe od ovih prvih koji su vodili svet, vode ga i sada, tajne službe su otvorile ovde žarište da se Hitler zadrži, razbije i da se malo smakne od Engleske, od Francuske, od ono, ajde dole u Jugoslaviju. I šta se desilo s Jugoslavijom? Jugoslavija je izorana. Jugoslavija je izorana, narod izginuo. Znači, ne poturaj se, ne počuvaj svoj narod, čuvaj svoju zemlju. Ako se prave dva bloka, priđi jedno malo onome, kasnije malo koji će biti pobednik, a nemoj gubitniku prilaziti. Znači, to se već uvek zna. Svaki agresor je gubitnik u ratu. Kad tad? Ne prođe malo vremena, mora da se curikne. Zato što ostali deo sveta mu ne da. Zašto? Zato što mu ne da. Eto. Otprilike se sada to pakuje ponovo. Znači, ako se otvori rat u Srbiji, bilo kakav, građanski, kosovski, zovite ga kako god hoćete, odvlači se pažnja od Rusije i Ukrajine. Njima to naravno odgovara, nama ne odgovara. Šta će nama to? Šta smo mi tu krivi? Zašto mi u to da se petljamo? Ko je nama pomogao kad smo mi imali svojih govana? Koja vojska? Ko je otvorio front kad smo ga mi imali u Vukovaru, u Bosni, u Hrvatskoj i tako dalje? Ko je otvorio? Niko. Bolelo je dupe, ogradili, udarili sankcije i ko veli udrite se budale. Kad su se budale umorile posle 3, 4, 5 godina, evo i pojavljuju se mirotvorci, upravo oni koji su te napoidrali, koji su ti malo dodali oružje, koji su ti malo dali logistiku, često puta i ovima i ovima. Jer svaki rat je veliko tržište i veliki biznis. Zbog novca smo vakcinisani, zbog novca pijemo gomilu lekova koji ubijaju, a ne leče. Zbog novca sva su decu prodavali, zbog novca su bebe iz utrobe vadili, zbog novca su svašta radili, a što ne bi malo i zapucali, oni će svoje dupe izvući, misle da će izvući, ali neće. Znači, prorusi, držite se dobro, nemoj neko da otvori ovde front. Pro-evropljani i Amerikanci, nemojte misliti da ovo što se desilo na ulici da ste vi zaslužili. Vi ste zaslužili da se naprave prorusi, vi ste doveli ove na vlast, vi ste oformili Srpsku naprednu stranku, vi ste prešli u ove, niste svi, ostao vam je jedan deo, ali vi ste prešli, vi ste isti majstori, narod to zna, narod je to prepoznao, narod to kaže, neću ni kurtu ni mutu. Postoji opasnost da vi prvi dobijete po tamburi na ovom skupu, na ovom četvrtom, ne, pardon,
Vi prvi dobijete po tambur, jer narod će vas prepoznati. Narod će biti bešniji na vas nego na Putina i Bajdena. Zato što su oni daleko i kao što sam ja bešnja na doktora koji mi je ukrao dete, nego na onoga tamo Francuza koji je kupio to dete. Jer on ne bi kupio da nije ovog ovde bilo. Znači, vodite dobro računa šta sutra radite. Čuvajte ovu zemlju, čuvajte ovu decu. Nemoj neko da krene nasiljem i nemoj neko da izazove građanski rat. Građanski rat je najgore zlo koje može da se desi jednoj državi. Bez obzira na ishod. Građanski rat zemlju vraća decenije nazad i obično se i raspadne usput. I pripadne nekim drugim državama i nekim drugim narodima. Građanski rat u Srbiji ne sme da se izazove. Ovaj narod koji izlazi sutra na ulicu je vrlo bistar, ovo je najlepši deo Srbije, ovo je najmislećiji deo Srbije, oni tačno znaju ko se tu pojavi. Zašto ti velikih faca nema na protestu? Sede u ćošku i zapovedaju. Izbacit će nam neke nove dečije likove, neke bebi face, neke mirotvorce koji će napraviti sranje u Beogradu. Znači, otvorite četvore oči, šta radite sutra i sledeće subote, to će trajati. Ako narod vidi vaše namere otvoreno i prepozna, narod će samo različiti otići kući. Evo vam države, razjebte do kraja, već ste je razjebali, po prilici ste je razjebali, i teritoriju, i narod, i decu oterali, i prodali, i tako dalje. Evo ja predlažem da Vulević bude predsjednik države. Da, treba mu dati odlikovanja i sve, nek radi čovjek, brate, otvoreno. Sve jedna bitanga i doktor iz tih bolnica treba bude gazda bolnica. Ja bih mu gruntovno prepisala, evo ti, jel vama ne treba? Pa ne treba ni meni, ja imam još god 2-5 života. Sjebali ste što ste mogli, ovo što je ostalo baš brige. Ali vidite s koliko ja gorčine i želje vam ovo pričam da se to ne desi, zato što je to trenutak koji treba prepoznati i preko koga treba lepo preći, onako kako smo išli do sada, tako treba preći. Znači, narod koji sutra izađe treba da se drži sebe, svoje politike, svojih želja i rešavanje svojih problema. Najveću ulogu u svemu tome može da odigra BIA. Ali ne ona BIA kojom komanduje Vučić, ne ona BIA kojom komanduje CIA i kojoj komanduju Rusi i KGB, nego ona BIA koja je rođena u Srbiji, koja će sutra ostati ovde da živi i da radi i koja ima decu i koja treba da zna da je ovo trenutak da se sačuva ono što se ima. Da se sačuva. Mi smo sada svedoci da je teritorija načeta, da je narod oteran, da dolazi drugi narod. To je jedna smena naroda, malo crnkastog, malo tamnijeg i tako dalje. Mi smo svesni svih programa zla koji se ovde sprovode. Od otimanja dece od nepodobnih, od gubljenja morala, od uterivanja straha, od pljačke i tako dalje. To su programi koji se ovde sprovode podavno. Rastureno je tkivo države, sve na svakom nivou, od dole do gore, sve je rastureno. To se treba lepiti, spajati, ponovo to je dugačak proces, težak zadatak i ima šanse da se uradi, zato što Srbija ima jako puno pametnih ljudi. I izaće oni, i pojavit će se oni, i ovi će protesti iznedriti druge neke ljude, ali nikako frakcije od ovih i frakcije od ovih. Nikako. Oni nek idu kod svojih nalagodavaca, neka opravdaju dnevnice koje su dobili. Nas su opsedali, svi. Nas su opsedali svi. Svi su skoro prošli kroz naše kancelarije i kroz naše živote. Mi smo ih sve odbili. Nuđeni su i novci. Nešto smo pričali u javnosti, nešto nismo. Nuđene su i pare, nuđele su, zašto smo, nikako mi nije bilo jasno što smo vam mi tako bitni babe, neke tamo neke babe. Šta smo vam mi važni? Imate sve. Sjećate se murala na Zlatiboru, sjećate se
razgovora pred izbore. Sjećate se oni naših sastanaka, bilo ih je još. Ja ću ovaj video završiti sa rečenicom da nisam nikoga danas prozvala. Oni će se prepoznati u ovom videu, a mislim da sam bila dovoljno jasna da i vi razumete opasnost koja lebdi nad Odblakom. Ovo radim zbog toga da ne daj Bože, ne dajte da se to desi, da se zna, da se znalo, da ne može da ispadne ništa slučajno, ovo je sve planirano, znači ovi koji su zakazali u petak, ovi im se pridružuju u petak, ovi beže u subotu, ovi dolaze u subotu. Znači, protest je sutra u 18 časova u Beogradu, subota. Biće svi. Lično sam ubeđena posle svega, naročito posle razotkrivanja, da će oni biti sutra svi majke Tereze. Navuće blagi osmeh na lice i vikaće slobo Sadame ili već šta će vikati, nije bitno. Znači, neće oni možda sutra pokazati svoje lice, ali se spremaju. Neće vam to proći, neće vam naročito proći dok je onih ljudi koji su jako zainteresovani da ovo uspe, da ovo bude država, da neko ide u zatvor, da neko odgovara, da se nečija slika stavi na lepo, njegov sin zna kako mu je tatica bio uspešno govno u životu i tako dalje i tako dalje. Znači, idemo narode, vidimo se sutra ispod bele zastave, 18 časova, ispred Skupštine, ispod bele zastave, pa sad smo produžili štapove, vidjet će se iz daleka ko podržava aferu Beba nek dođe. Nije odzgoreg reći još jedan moment. Ide još jedna igranka kroz taj skup, a igranka se odvija, ovo će razumeti ljudi koji dolaze, u smislu uzmi mikrofon, otmi mikrofon, preuzmi taj skup, idi Ana ti, idi ovaj, idi onaj, dobijaju ljudi to neko gura, pujdra, pravi svađu među tim skupom, nemojte to raditi. Ako bi se to desilo, to radi recimo oni koji su ispred Skupštine, pa kad se završi protest, krene šetnja, drugi odmah nastupaju. Pa zamisli sad nas, da mi donesemo razglas. Ima razglasa u Srbiji razni. Pa da donesu razglas ovi iz desnice, pa da donese njihova varijanta, pa ćemo napraviti jedan vašar kao u Rumi, pa ćemo staviti šatore, pa će pevačice pevati ispod šatora, pa ko bolje peva ili ko više digne suknju, tu će ići narod. Znači, nemojte od ovog protesta praviti cirkus i vašar, izrodit će se, iznedrit će se polako, samo pametno. Ako zabrljate, narod će vas kazniti. Budite ubeđeni da ćete biti kažnjeni. Znači, ovaj skup nije izašao na ulicu da bi neko ućario. To je taj ko se tome nada, taj je stvarno budala. Znači, ako ste razumeli gnev koji narod nosi i gnev koji mi nosimo, onda mi želimo da se naši životni tereti skinu s naših leđa. Životni tereti, a to je da mi nađemo decu, da oni reše ono, da oni reše ono, da ne ponavljam već da svaka muka ima svoj uzrok. Eto, toliko od mene danas. Nadam se da vas nisam ubila s ovim video suviše dugo, ali sam želela to da objasnim. Možda se nećete složiti. Ako se ne slažete, ljudi, nemojte ovo gledati. Idite da vam pričaju po volji. Idite kod onih što vam pričaju da treba ići peške na Kosovo. Idite peške na Kosovo, ja ne mogu, mene noge bole, ali ja vala neću ni u Evropu da ide peške. Ja hoću da ostanem ovde. I hoću ovde da umrem i da napravim spomenik sebi. A taj spomenik će biti u okviru bebi afere, odnosno beba. Taj spomenik će biti u Beogradu ispred neonatologije i pisat će dole svoj deci koja su doživela muku njihovu. Naravno, ne ovim rečima, neko će to već misliti. Toliko od mene danas, zapratite ovaj video, kažu mi stalno, zaboraviš da kažeš, kritikuju me drugi, aj da kažem ja, pošto opet kažem, uplatite preko PayPala neki dinar, jer mnogo putujemo, mnogo idemo, naravno te pare ne trošimo svoje pare, imat ćemo uskoro gomilu sudskih procesa, treba će nam 50 advokata da nas iščupaju iz govana
u koje se namerno uvaljujemo, nadam se samo da ćemo se izvući i nadamo se u zdrav razum. Znači, ljudi, nemamo drugo, ovo je naše, ovo nije ni rusko, ni američko, ni evropsko, ovo je naše. Kad napravimo naše da valja, lako ćemo se mi družiti s kim hoćemo i trgovati i putovati i tako dalje. Ali za sada ne dajte da vam ovo neko rasturi, jer ako sad rasturite, nema više. To države se teško prave. Pogledajte koliko godina Izrael pravi državu i koja organizacija i koja je ekipa bila. A mi ovakvi traljavi i truljavi treba da sačuvamo ono što imamo, a šansu da napravimo drugu, jer narod se raseljava, odlazi, gubi identitet, prekrštava se, prilagođava se i to budućnosti nema. Znači, čuvajmo ovo što imamo, čuvajmo malo što imamo, a i nas je malo, to nam je dovoljno. Za sada nam je to dovoljno. Kad budemo veliki narodi, razmislit će se drugačije. Sad smo mala država i mali narod. Vodimo računa o sebi. Od mene toliko, baš sam jutros dosadna.